Dobar dan, pratite još jedno izdanje emisije 43.21. Moje ime je Zorana Ristić. Više od 4 mjeseca od početka epidemije u Srbiji čini se da je svako doneo svoj nepromenjivi stav o onome što nas je snašlo. Mišljenja građana su podeljena, a u delu javnosti javilo se i ozbiljno nepoverenje kako u državne institucije, tako i uopšte u zdravstveni sistem u Srbiji. O epidemiološkoj situaciji u Srbiji, funkcionisanju zdravstvenog sistema, ali i značajnim pomoćima i značajnoj pomoći i donacijama od strane američke ambasade američkog naroda. Danas ćemo razgovarati sa doktorom Draganom Milićem, predsjednikom kluba Srpsko-američkog prijateljstva u Nišu i naravno direktorom klinike za kardiohirurgiju. Dobar dan i dobrodošli u Medija Reform Centar Niš. Hvala vam na pozivu. Doktore, na samom početku, 4 mjeseca je prošlo od početka epidemije. Kao što sam rekla, čini se da su građani već doneli svoj nepromenjivi stav o ovome i da je sada već teže da informacije od strane lekara u prvom redu dopru nekako do njih. Kakav je vaš stav, kako vam izgleda trenutna situacija, ne samo epidemiološka, već u društvu? Kako smo se mi snašli kao narod, kao društvo sa ovom epidemijom? Prvo, ja mislim da su se tokom ove pandemije manje više skoro sve zemlje traljavo snašle. Veoma jednostavno, niko ovo nije očekivao. Ovo je bio jako veliki udar. Udar na bukvalno sve zemlje pojedinačno, udar na čitav svet, kao na kraju krajeva, hoćemo i tako da vidimo. I jednostavno, niko ovo nije očekivao, ove razmere pandemije. I moramo biti realni i reći da ogromna većina zemalja se nije snašla najbolje, jer jednostavno niko ovo nije mogao ni da predvidi. Kod nas se stvorila jedna pogrešna slika da naš sistem na neki način nije odgovorio na adekvatan način, što je potpuno pogrešno. Ja to mogu odgovorno da tvrdim, iako nisam neko ko je aktivno učestvovao u lečenju pacijenata sa COVID-infekcijom, jer ja sam kardiovaskularni hirurg i bavim se hirurgijom, ali su gotovo 80 do 90% osoblja sa moje klinike bili angažovani u COVID-u, u COVID-centrima i znam kakva je situacija bila. Tako da, mora da se kaže da je naš zdravstveni sistem jako vitalan, jako čvrst, da je pristojno odgovorio na zahteve koji su postavljeni pred njim i da smo u ovoj pandemiji prošli, po meni, ipak dobro. Ne idealno, ne sjajno, jer je bilo mnogo problema koje mi nismo mogli da predvidimo na vreme. Recimo, jedna od primedbi koje ja imam, jednostavno tako je to bilo, je gašenje na neki način KNESEL-a, koja je institucija i, hajde da kažem, klinika koja bi bila idealna za ovu situaciju. Klinika za plućne bolesti je preseljena iz KNESEL-a sa jednim opravdanim razlogom da svi pacijenti budu na jednom mestu, kako bi pacijentima koji imaju plućnu patologiju bila omogućena kompletna dijagnostika koja nije bila dostupna u KNESEL-u. Međutim, upravo se ova situacija pokazala da je to, odnosno da je KNESEL-o funkcionisalo, da je to bila jedna značajna komparativna prednost grada Niša, jer biste na 10 km od Niša imali jednu instituciju koja je usko specijalizovana za plućna obolenja, znači upravo za COVID-infekcije, a kapacitet je čak 500 ležajeva. Dakle, iz situacije gde je Niš bio, po meni, epidemiološki najugroženiji, zašto? Zato što su svi pacijenti koji su se lečili od korone, od COVID-infekcije, dolazili i bili su dovoženi u klinički centar, u sam centar grada, gde su 3-4 zgrade određene da budu COVID bolnice. Pri čemu su u istu tu instituciju, naravno ne u iste zgrade, ali na istoj teritoriji, u istom kliničkom centru, dolazili i oni pacijenti kojima je bila potrebna neka druga zdravstvena usluga, a koji nisu imali koronu. Jednostavno, u takvoj situaciji ne možete potpuno da kontrolišete diseminaciju procesa infekcije i sigurno je da je jednim delom, sigurno to nije neko preveliki deo, ali je sigurno jednim delom doprinalo i da se ta infekcija malo jače širi, da kažemo, u gradu Nišu. Da smo imali KNESEL-o, mi bismo imali na 10 km od Niša 500 ležajeva, dakle, mi bismo te pacijente izolovali iz kruga grada i sigurno bi rizik od infekcije bio daleko manji. To je recimo jedna od tih priča. Međutim, nismo imali, i kakve mislite da su posljedice? Znam da su potrebno vjerojatno i ozbiljna istraživanja i da nije lako utvrditi, ali možemo li da kažemo nešto o tome šta smo izgubili? Ono što ja zameram jako, ajde da kažem, našim rukovodiocima je na neki način jedna zatvorenost koja uvek
budi sumnju na neku konspiraciju, na neku teoriju zavere, da se nešto krije i tako dalje. Apsolutno nije bilo razloga da se bilo šta krije. Jednostavno, niko nije očekivao da se ovo stanje desi. Ljudi koji su oboljevali, ljudi koji su umirali, jednostavno je posljedica pandemije koja nikakve veze nema sa nama. I zašto bi neko uopšte dolazio u situaciju da možda krije ili da ne govori istinu? Jednostavno nije bilo potrebe za tim. Međutim, upravo zbog, u tom trenutku to je bilo i potrebno, se napravi centralizacija, jer je bilo vanredno stanje i morali ste da imate jedan centar, da ne bi se unosila konfuzija u narod, vi ste imali centralizaciju informacija koja je dosta kasnila. A onda niste imali nikakve informacije iz uprave kliničkog centra i kada vi ne dobijate ništa 10, 15, 20 dana, naravno kreću različite teorije zavere koje su u ogromnoj većini slučajeva netačne. Ali su jednostavno tu i onda se naravno na taj način urušavalo poverenje građana u zdravstveni sistem. Što se odražava i na njihovo ponašanje sigurno, u epidemiološkoj situaciji. Sigurno. To ima taj, mi smo u jednom trenutku gledali da pojednostavimo tu infekciju, to isto bila po meni greška, kada smo stalno objašnjavali kako je to u pitanju, oboljevaju samo najstariji, oboljevaju samo oni koji imaju komorbiditete, koji su dijabetičari, koji su, znači praktično oni pacijenti koji su već na neki način toliko bolesni, da jednostavno kada dođe neka blaža infekcija, oni umiru. I onda je ogromna većina stanovništva shvatila da to nije ništa strašno. I tu je bila greška. Jednostavno, mislim da smo malo podcenili težinu ove infekcije, težinu ovog virusa, što se na neki način i osvetilo sa ovim drugim pikom prvog talasa, kako ga sada zvanično zovemo. Kažete, dakle, da je zdravstveni sistem u Srbiji vitalan i da smo se donekle dobro izborili, odnosno da se borimo i dalje. Kada je reč o klinikama poput vaše klinike za kardiohirurgiju, koji nisu direktno u COVID sistemu, ali osjećaju pritisak jer je veliki broj zdravstvenih radnika prosto u COVID bolnicama. Kakva je situacija trenutno na vašoj klinici? Trenutno je situacija bolja nego što je bila recimo u aprilu mesecu, to treba reći. Niš je kroz taj najveći pakao, kroz taj zaista užas, horror show prošao u aprilu mesecu, kada smo imali veliki broj zaraženih i veliki broj preminulih pacijenata. Sećate se i oko staračkog doma i šta se tu sve dešavalo. Sada je situacija teška, ali je pod potpunom kontrolom. U tom aprilu mesecu, jedno mesec i po dana, gotovo celokupno osoblje klinike za kardiohirurgiju bila u COVID. Sada to nije slučaj i uglavnom većina naših radnika s klinike za kardiohirurgiju rade na klinici za kardiohirurgiju jer mi i operišemo i radimo uslovno rečeno normalno. Ne radimo normalno kao što smo radili pre korone, da smo radili po dve, tri operacije dnevno, već radimo jednu operaciju dnevno i to one pacijente koji su hitni. Jer da ne zaboravimo, korona jeste jako izazovno oboljenje i pandemija je zaista nešto što je izazvalo katastrofu u celom svetu. Ali i dalje, preko 50% svih smrtnih ishoda u Srbiji otpada na kardiovaskularno oboljenje, odnosno na oboljenja srca. Dakle, ako mi lečimo samo koronu, a zanemarimo pacijente koji imaju oboljenje srca i druge bolesti, napravit ćemo da bude samo još veća šteta koju posle ne možemo da popravimo. Tako da smo se mi u toj situaciji prilagodili, poštujemo sve ove epidemijske mere kako bismo sprečili pojavu ili, ne daj Bože, širenje infekcije na našoj klinici među zapošljenim i među pacijentima i zadovoljstvo mi je da kažem da mi nismo imali ni jednog jedinog radnika koji je dobio koronu na klinici i da smo imali pacijenta koji je zaražen. Mi smo pre nekoliko dana uradili 200, upravo sada smo negde na 212, 213 urađenih operacija. Pričamo o operacijama na otvorenom srcu, najteže i najkomplikovanije vaskularne operacije i stvarno je pravo zadovoljstvo, moram da malo pohvalim svoje ljude na klinici, da je od početka godine do sada na ovih 212 operisanih ljudi umrlo svega dvoje, što je stopa smrtnosti od 0,95%, a zanimljivo je recimo krajnje, to nam se prvi put i nama dešava, na što smo isto ponosni, da je 8 pacijenata koji su imali rupturu aneurizme trbušne aorte, što je najteže stanje u vaskularnoj hirurgiji, svi su preživjeli, svi su se vratili svojim porodicama, što su zaista fantastični rezultati. I mora da kažem da naša klinika za kardiovaskularnu hirurgiju ima sjajnu budućnost, zato što sam ja sa 54 godina najstariji maltene na klinicima, samo jedan kolega stariji od mene. Svi ostali su mlađi i negde je prosek godina na našoj klinici 35 godina. A već postižu momci i devojke ovakve rezultate i onda možete da zamislite šta će biti takođe u budućnosti. I nastavljaju da se usavršavaju kroz svakodnevni rad? Naravno. Koja je zaista hirurgija pre svega i podrazumeva iskustvo, jer nije dovoljno samo znati uraditi operaciju, već je pravi hirurg, zreo hirurg koji može da reši komplikaciju.
a rešavanje komplikacija može da se stekne tek posle dugog niza godina bavljanja hirurgijom. I ja sam videla danas baš na vašem Facebook profilu fotografiju, pretpostavljam, sa celim timom. Ne, nije, tim je veći, to je deo tima. Deo tima. Vidi se da su ponosni. Nažalost, brojni zdravstveni radnici u Srbiji nemaju tu, pa možemo da kažemo sada, privilegiju, a mnogi su bili izloženi radeći u COVID bolnicama potencijalnoj zarazi. Mnogi su se zarazili, nažalost, brojni zdravstveni radnici su umrli i to nas ponovo vraća na pitanje nepoverenja javnosti. Mi imamo sada i pokretanje postupaka. Pa to postupaka. Samo ukazuje na činjenicu da su zdravstveni radnici i lekari deo naroda. Bilo je optužbi da nema zaštitne opreme, pogotovo na početku epidemije. Pa znate šta, na početku epidemije je bilo opreme, ali vratno ne je bilo dovoljno. Jer ko je mogao da očekuje da ćete imati nalet od nekoliko stotina ili nekoliko hiljada obolelih. I jednostavno, bilo je opreme, ali oprema možda nije bila u dovoljnoj količini. Ali se to jako brzo ove popunilo i mi nismo, što se Niša tiče, nešto previše patili u tom smislu da opreme adekvatne nije bilo. Snašli smo se, što bi se rekao. I prilagodili novo nastaloj situaciji. Što se tiče umiranja među zdravstvenim osobljem, to je samo dokaz da su i lekari i zdravstveno osoblje deo naroda. Znači, onako kako korona kosi narod, tako kosi i zdravstveno osoblje, jer se mi ni po čemu ne razlikujemo od našeg naroda koje lečimo. Jasno. Oglašavali ste se, čini mi se, u aprilu na ovu temu zašto je Niš tako loš u tom trenutku se činilo najgore prošao u tom prvom periodu. Tada ste govorili o neophodnosti da Niš dobije taj sekundarni nivo zdravstvene zaštite, tako što je. Ste malo prepomenuli. To je u stvari najveći problem u Nišu, koji je zaista neophodno rešiti. Ja tu apelujem na naše političare, koji na neki način, ja njih poznajem, ogromnu većinu, i u opoziciji i u poziciji, i sve te ljude jako dobro znam i znam da im je stalo do našeg grada. Međutim, nekako po defaultu naši političari su ti ljudi koji mora da slušaju šta im kaže centrala iz Beograda. I sada nemojte da povredimo nešto Peru, Janka, Marka iz Beograda, jer ako oni nisu to predvidjeli, nisu rešili, onda će se nešto desiti sa mojom karijerom. Neću biti gradonačelnik, neću biti ovo što mislim strašno pogrešno. Jednostavno ime, kvalitet, a i poverenje ne samo građana Niša, već ja mislim i centrala u Beogradu se stiče kvalitetnim radom i bitkom za svoj grad. Jedna od tih ideja koja je preko neophodna je apsolutno reorganizacija zdravstvenog sistema u Nišu koje je potpuno nedopustivo, neadekvatno organizovano. Šta to znači? Mi ovde u Nišu imamo primarni nivo zaštite, a to je dom zdravlja, kao što i treba da bude, i odmah nakon toga imate tercijarni nivo zaštite. Klinički centar. Pri čemu nemate sekundarni nivo. I onda imate takvo opterećenje kliničkog centra što ni jedna ustanova u svetu ne bi izdržala. Ja ovo ne pričam sada da bi branio svoje kolege u kliničkom centru, ali to je činjenica, ja sam deo kliničkog centra. Dakle, svaka povreda, svaki pregled, svaka neka sitna intervencija tipa kila, ne znam, vene, žučna kesa, dolazi u klinički centar da se operiše. U kliničkom centru mora da se rade najteže, najkomplikovanije tercijarne operacije koje ne mogu da rade bolnice sekundarnog tipa. Dakle, preko je neophodno, a mi imamo tu rešenje, da vojna bolnica u Nišu postane gradska bolnica. I vi ste tog trenutka omogućili, rasteretili, dali bolju zdravstvenu zaštitu našim građanima, a rasteretili ste klinički centar koji mora da se orijentiše na rad samo sa najtežim i najkomplikovanim pacijentima. Drugo, ono što je takođe veoma važno je da mi u Nišu imamo stvari koje niko nema, a nemamo ono što oni imaju. Recimo, neću da ulazim u priču da li je to dobro ili ne, ali klinički centar Novi je dobio kliniku za anesteziju, što ja najbolje ne razumem. Ne shvatam značaj postojanja klinike za anesteziju. Kako može anestezija da ima svoju kliniku i da ima ordinirajuće bolesnike kada to po zakonu ne stoji? Anestezija, radiologija i laboratorija su zdravstvene delatnosti koje pružaju uslugu ostalim granama medicine. U Beogradu, na primjer, u kliničkom centru Srbije, klinika za anesteziju ne postoji. Oni imaju centar za anesteziju, što je po meni logično. S druge strane, ono što u Beogradu i u Novom Sadu postoji, recimo kao institut za kardiovaskularne bolesti, institut za plućne bolesti, institut za majku i dete, institut za onkologiju kao veoma važna ustanova, to kod nas ne postoji. Vi sad imate jedan klinički centar
koji treba da prima sve pacijente kojima potrebna usluga kile, žučne kese, znači jednostavne, najjednostavnije operacije, ljudi koji imaju jednostavne bolove u stomaku kojima je potreban onaj primarni pregled. Znači, vi te sve pacijente primate, sve njih operišete, a primate i ove onkološke pacijente, kardiovaskularne pacijente, vaskularne pacijente i svi dolaze na jedno mesto. Potpuno je logično i jedino smisleno da se reorganizacija u Nišu napravi takva da dobijete bolnicu sekundarnog tipa, to je dakle nešto gde je sad vojna bolnica. Što bi bilo sa vojnim osiguranicima. Apsolutno idealno rešenje. Da dobijete institut za kardiovaskularne bolesti, to gde smo mi zajedno sa kardiologijom i sa vaskularnom hirurgijom, kao što ima Beograd, Dedinje, ili kao što Vojvodina ima Sremsku Kamenicu. Po čemu Beograđani i Novosađani i Vojvođani mogu da imaju tu vrstu i taj nivo zdravstvene zaštite, a građani Juga, Srbije, Niša ne mogu. To je nedopustivo. Drugo, institut za onkologiju kao veoma važna institucija je preko neophodna našem gradu. Mi znamo da su pacijenti sa malignomima i te kako osetljiva grupa pacijenta kojima je potrebna najbolja moguća zdravstvena ustanova i zaštita. I oni je dobiju kod nas, da ne bude sada mi ne dajemo tu vrstu usluge, ali sigurno kad imate institut, kada ste izdvojeni, kad ste samostalni, da ćete vi mnogo lakše, brže i bolje da se razvijate u pružanju te zdravstvene zaštite. Ali što su prepreke? To važi za decu i omladinu, znači morate da imate institut za majku i dete i morate da imate institut za plućne bolesti, to je idealno u Kneselu, gde biste pružali uslugu svim pacijentima koji imaju plućno oboljenje. U redu, ali šta su prepreke za formiranje svih ovih instituta, odnosno reorganizaciju? Da li ste dobili od nadležnih eksplicitno ne? Da li je bilo drugih inicijativa vaših kolega? Znate šta, vrlo je teško da neko kaže na ovaj predlog ne. Obrazloženje je, ako je kod nas ne, izvinite, kako je u Beogradu da i u Novom Sadu da. Ja sam ovde lokal patriot. Za mene je grad Niš najljepši grad na svetu, zato živim ovde. I ako vi meni kažete u Nišu ne, vi mi kažete zašto ne? Jel nemamo stručnjake? Imamo. Jel nemamo prostor? Imamo. U čemu je problem? Pa ne, šta ne? Znači, prosto nemate opravdanje i onda je najjednostavnije, najlakše o tome da se ne diskutuje. I hvala vam na ovom pitanju, jer onda najbolje kada ne diskutujemo, problem ne postoji. I uvek kada se ovako nešto priča, onda evo, doktor Milić ponovo pravi neki problem. Ne, ja ne pravim problem, ja želim da razrešim probleme koje već imamo. A za ovo je potrebna samo jedna fina reorganizacija koja bi podrazumevala zaista mnogo bolju zdravstvenu uslugu svim našim pacijentima, ne samo u Nišu, nego i na Jugu Srbije. Jasno. Pomenuli ste lokal patriotizam i to je za drugi deo našeg razgovora nešto zaista lepo i ohrabrujuće u ovoj teškoj situaciji zdravstvenoj. Vaš lokal patriotizam može da se vidi fizički svuda oko nas, počeo od klinike za kardiohirurgiju. Govorim pre svega o brojnim donacijama od strane američkog naroda preko američke ambasade i nekih drugih organizacija, a koje su stigle u Nišu u proteklim godinama. Da, to je dokaz. Očekuje nas, hajde da krenemo od te vesti najnovije, očekuje nas u septembru jedna veoma dobra vest, odnosno očekuje otvaranje laboratorije. Očekuje nas više vesti u narednih nekoliko meseci. Teško ih je sad odvojiti za mene. Ne, naravno, najvažnije ovo na što vi aludirate, to je otvaranje te nove naše laboratorije na Medicinskom fakultetu, kao i deo laboratorije koji će biti kod nas na klinici za kardiohirurgiju. Dakle, mi u septembru mesecu, ako ne bude nekih odlaganja kratkih zbog korone, jer više ne možemo ništa da planiramo na način na koji smo planirali, ali mi očekujemo da negde u toku septembra meseca, u oktobru najkasnije, otvorimo tu novu laboratoriju koja će biti opremljena sa aparatima koji su zaista apsolutni vrh tehnologije u ovom trenutku na svetu. Mi dobijamo otprilike 20 potpuno novih mašina. Vrednost ove donacije se približava skoro $1 milion. Ovo što oni nama daju. Tu će biti genski sekvencer, analajzeri. Dobijamo čak 3 real-time PCR aparata koji su sad jako popularni zbog korone. Mi dobijamo 3. Od toga jedan je Quant Studio 6 Pro koji radi 384 analiza za 30 minuta. Dovoljno govori koliko je to moćna mašina koja za 30 minuta vam izbaci 384 analiza PCR testova recimo na prisustvo korone. To je prosto neverovatna donacija i neverovatna prilika za sve naše ljude koji rade u laboratoriji da dobiju priliku da se bave najsavremenijom medicinom koja postoji u svetu. Ova laboratorija s ovom aparaturom će biti apsolutno bez premca najbolja na Balkanu.
Dakle, mi dobijamo aparate koje trenutno niko u Evropi nema. I ja zaista koristim priliku da se zahvalim pre svega američkom narodu, jer su to poreski obveznici Amerike platili, naravno američkoj vladi, i pre svega američkoj vojsci, koja je u stvari direktan donator i koja je ta koja kupuje sve ove mašine koje će doći u naš grad, ja očekujem, krajem avgusta fizički, a da će Bog da u septembru ili oktobru konačno i otvorimo tu laboratoriju koja će zaista biti veličanstvena. Ali to nisu jedine donacije. Američka vojska je nedavno odobrila $600,000 za rekonstrukciju Instituta Mara za naše hendikepirane osobe koje žive i, koje su u Nišu i kojima je potreban taj dnevni boravak i dnevni smeštaj. Znači, to će biti jedna veličanstvena rekonstrukcija i ispunit će sve njihove neophodne preduslove da imaju još bolji i plemeniti prostor od ovog koji imaju danas. Odobrili su $500,000 za rekonstrukciju specijalne bolnice Toponica. Tamo će se jedna zgrada rekonstruisati koja će posle preći u, ajde da kažem, u odelenje koje će se baviti lečenjem bolesti zavisnosti. Odobrena je donacija od $600,000 za rekonstrukciju škole u Svrljigu koja je završena. Znači, rekonstrukcija je završena, ali nikako da svečano pustimo u rad tu školu zato što je korona i njegova ekscelencija ambasador Anthony Godfrey nikako da dobije priliku da dođe u Svrljig zajedno sa svima nama i da presečemo tu vrpcu. Dakle, to je veliki broj donacija, pri čemu, kada sve to stavimo na papir, to je nekih $3 miliona dato gradu Nišu i našem regionu u poslednji godinu dana. A u toku su pregovori za još neke donacije. Ja se nadam da će naredne godine biti još donacije, još lepih vesti za naš grad. Recimo, jedna od tih ideja je da se rekonstruiše porodilište i da porodilište bude velelepno, kako grad Niš i zaslužuje. Jedna od ideja je da se napravi... Izvinite, koliko je to izvesno i kada pa, znate šta, ovo su projekti koji su sada, koji će se raditi naredne godine. Ja očekujem da ovo čemu mi pričamo bude odobreno naredne godine. I recimo, pre svega za porodilište, to je zaista tema koja zanima... Tako je, mi to očekujemo da to bude, ajde da kažemo, da se krene sa realizacijom 2021. krajem ili 2022. Onda ćemo, radimo na tome da otvorimo prvu hibridnu hirušku salu na Balkanu. Znači, niko to nema, to je jedna ogromna investicija koju mi, ja ne znam da li bismo ikad bili u stanju kao grad, kao Srbija, da obezbedimo za Niš, možda za Beograd, ali za Niš verovatno vrlo, vrlo teško. I mi ćemo dobiti, ja se nadam, krajem naredne godine tu hibridnu angiosalu, odnosno hirušku salu hibridnu, koja će biti sam vrh tehnike i ono što mene posebno čini srećnim i zadovoljno, po mom saznanju, tih sala u svetu trenutno ima 12. Pa neka umeđu vremenu dođu još 5, 6, 7, znači mi ćemo biti među prvih 20 klinika na svetu koji će imati mogućnost da radi na ovakvom jednom zaista neverovatnom aparatu koji će omogućiti širok dijapazon operacija i tih hibridnih intervencija, znači gde se rade minimalno invazivne intervencije zajedno sa otvorenim hiruškim procedurama. Ali i sami ste više puta izjavili koliko god da je od ogromnog značaja oprema, pogotovo visokotehnološka koju dobijamo kao donaciju, mnogo su važniji ljudi i to se videlo i u ovoj epidemiji. Apsolutno. Ljudi su najvažniji. To je važnije od svega. Jer možete vi da imate najbolje aparate, najbolje mašine, možete da imate najbolje avione, ako nemate pilote, džaba vam sve to. Da li i oni, pre svega mislim na osoblje vaše klinike, dobija pomoć bilo preko kluba Srpsko-američkog prijateljstva, bilo preko pa, samog... Pa ovo o čemu mi pričamo, to je ta pomoć. Nama druga pomoć zaista ne treba. Mislim pre svega na edukaciju, na... Osoblje naše je već jako, jako dobro edukovano. Ta vrsta pomoći nama nije neophodna. Nama jeste neophodno da dobijemo ove aparate i ovu tehnologiju koja je jako skupa za našu zemlju i koja se veoma teško dobija, jer nismo jedini koji tražimo. Znate, traže neurohiruzi, traže opšti hiruzi, traže videoendoskopska hirurgija, traži ginekologija, traži rehabilitacija, neurologija, kardiologija. Mnogo je grana medicine. Nije se investiralo zadnjih 40-50 godina na adekvatan način. Medicina je jako brzo napredovala i svi imaju neke svoje zahteve. I dok vi dođete na red, jednostavno ne možete da zadovoljite toliko gladnih usta. Tako da je jednostavno to jedan realan problem. Tako da što se nas tiče, mi smo kao najvažnija grana. Ja opet volim da kažem da je kardiovaskularna hirurgija i kardiovaskularne bolesti najvažnija grana medicine.
I onda meni prijatelji, kolege kažu, pa daj, vidi koliko si ti hrabar, ovako, a pomalo i bezobrazan, pa kažeš da ste vi najvažniji. Ja kažem, jeste da je to hrabra izjava, ali i tačna. A zašto je tačna? Pa tačna je zato što preko 50% stanovništva umire od kardiovaskularnih oboljenja, zato je najvažnije. Da se umire od nečeg drugog, recimo od katarakte, 80% očna klinika bi bila najvažnija. Ali pošto nije to tako, nego najviše se umire od srca i od bolesti srca, onda idemo sa tom pričom koja mislim da je potpuno tačna, jer najviše ljudi umire od kardiovaskularnih oboljenja, da je to i najvažnija grana medicine koju treba najviše pomoći. Pre toga, naravno, mlade, porodilje, trudnice, decu, kao najosjetljiviju populaciju i po meni, pre svih onkološke pacijente kojima treba dati šansu na na novi život. Mi imamo tu jednu priču koja se stalno pojavljuje. Recimo, profesorka Dana Grujić stalno govori o, ne znam, o siromašenom uranijumu i kako mi imamo neverovatnu eksploziju malignih oboljenja. To nije tačno. Odgovorno tvrdim da nije tačno. Po podacima iz Batuta, mi smo negde u sredini lestvice u Evropi po oboljevanju od malignih oboljenja. Imamo jedan drugi problem. A to je da smo na samom vrhu po umiranju od malignih oboljenja. Što malo ipak kazuje da možda zdravstvena usluga u smislu onom terapijskom delu nije baš najadekvatnija, odnosno bolje rečeno može da bude bolja. Po broju pušača, po glavi stanovnika? Naravno, pušenje, ishrana, navike koje mu imamo, sve to ovako zaboravljamo i to ne postoji. Onda se vraćamo na neke stvari koje sigurno imaju svog efekta, ali da je došlo do te eksplozije moramo biti realni, iskreni i reći da to ipak nije tačno. Ali je činjenica da je procenat umiranja od malignih oboljenja zaista jako visok u Srbiji. To je nešto na čemu mora da radimo. Ja lično mislim da je jedan od tih koraka formiranja instituta za onkologiju koji bi pomogao da rezultati u lečenju onkoloških pacijenta budu bolji. Za sam kraj volio bih da damo i neki savjet, pre svega kardiovaskularnim bolesnicima koji su vaši pacijenti. Kakve su preporuke za njih u Preporuke ovoj su dobro znane. Znači, to je nešto što, ja mislim, kao papagaji pričamo već zadnjih nekoliko decenija. Ništa se nije promenilo. Dakle, prestanak pušenja pod hitno, kontrola ishrane. Uzmite 3-4 ćevapčića manje. Naš je problem što mi jedemo ekscesivno. To znači da čovjek treba da gladuje. Ali jednostavno treba da se vodi računa o kvantitetu i naravno kvalitetu uzimanja hrane. I naravno o čemu mi jako malo vodimo računa, to je fizička aktivnost koja je preko neophodna. I ako imate taj sveti trijas, da ne pušite, da kontrolišete svoju ishranu, da imate fizičku aktivnost, živjet ćete jako dobrim i kvalitetnim životom, verovatno dugo. Hvala vam najljepše, doktore Miliću, na vremenu koje ste izdvojili za Medija i Reform centar. Hvala svima vama koji ste nas pratili. Vidimo se naredne nedelje. Do tada, prijatno.